Tako ljudi, znači danas kao što sam obećala krećemo preživljavanje, ali sam odlučila da ja ne idem ono preživljavanje koje sam ja odavno započela, nego da ja napravim nešto novo. Pa ajde, napravit ćemo. Neka se zove preživljavanje. Tako. Idemo sad. Mislim da će ovo biti jako zanimljivo. Pa ajde prvo da nacepamo malo drva. Šta je ovo? Mislim da kada cepamo, mislim da bi trebalo da izlaze one kao kockice. Ja očigledno nemam te kockice. Baš mu čudi to, čoveče. Ajde neka, vratit ću se ja kad ja budem popravila to. Mislim, pokušat ću. Evo nas. Popravili smo to. Tako da, ajde sada da cepamo drva. To je, mislim, ono prvo klasično što treba da se uradi. Da se nacepa malo drva. Ja baš nisam pro u ovom Minecraftu. Tako da, baš ne znam toliko stvari. Kao što većina vas zna. Ali planiram da ovaj Minecraft serijal traje dosta, oko jedno, pa, ajde, 40-50 epizoda. Sviđa mi se ovo područje za kuću zato što ima svega. Ono baš svega ima. Ajde da napravimo ova drva. Radnu tablu. Ili te zanatski sto. Pa ajde sad da napravimo jedan kramp da bismo mogli da nakopamo kamena. Ja to ovako odlažem da ne bi trošila. Evo kramp. Sjedu mirno. Dok se ne budemo snašli, ono baš dobro, ja neću podesiti da bude normalno, ali već u sljedećoj epizodi Minecrafta će već biti na normalno. Kada obično počinjem, ja nikad ne stavljam da mi se oni stvaraju zato što bi me tako lako pobedili, zato što ja baš iskreno da vam kažem nemam pojma da se borim sa njima. Ajde da nakopamo. Dovoljno barem ovaj kameni kramp da napravimo jer je ovaj drveni baš jako spor. Ajde. Tako. Ova oružja su najlakše za napraviti. Mislim, nisu sve oružja, većina su alati. Dosadna zemlja. Preti nisam lopatu napravila. To sam trebala, ali nisam. Smor, bre. Pa ajde da nakopamo dovoljno kamena da bismo napravili peć, da bismo ispekli drva, da bismo dobili ugalj. Kokoške. I da kada budem tražila područje za gdje ću svoju kuću napraviti, treba da nađem područje tamo gdje ima životinja da se jedu, naravno. Mislim da bi ih ubijali, da bi dobijali hranu i treba uskoro negdje ovce da nađem.
jer od ovaca vi možete dobiti vunu. Mislim, vuna je po meni dosta važna zato što možete napraviti tepih od vune i možete napraviti krevet zajedno s ovim drvetom. Dobro, sad smo ispekli, dobili ovaj drveni ugalj. Pa ćemo sada da napravimo štapiće da bismo mogli da napravimo baklje. Pa da idemo još malo da kopamo. Znači, ovu epizodu ću samo kopati. Ne bih lih našla neke rude. Mislim, ne bi našla neke rude. Tako da, ajde da kopamo. Ova epizoda neće baš biti zanimljiva zato što ćemo samo kopati. Pa ajde da kopamo. Da, što se tiče one epizode Ender Games Fusion, pa ne znam, za sad imam 4 prikaza i to za samo nekoliko sati. To mi se nikad nije desilo. Mislim da će moj kanal početi da ide nabolje zato što sam počela ovaj Minecraft, zato što većina vas obožava Minecraft kao ja. Mislim da je to neobično da devojčice vole Minecraft, ali to ja ga volim. Ja sam gledala te strane youtubere i gotovo svi oni su snimali Minecraft. Pa rekao, ajde i ja da probam. I kad sam probala, odmah mi se dopao. Pa sam počela da ga snimam. Brate, ovo kopanje je dosadno. Zašto nemam metalni kramp? Ovo ide tako sporo, brate. No dobro, nema veze sad. Kad smo već tu, ne da brate da izađemo malo napolje. Kad sam, tu sam. Sve ne znam gde sam. Da, ova drva se isto mogu saditi, pa da ove posadimo. Zašto da ne? Treba će nam kasnije. Dobro ljudi, to je bilo to. Uskoro snimam novi klip i poz.